Zahvaljujući manifestaciji pod nazivom Skoro PZđ, učesnici i posetioci sa vrlo malo novca ili zamenom mogu da dođu do željenih stvari. Ova manifestacija održava se 6. godinu za redom u prostorijama Lazarevačkog centra za kulturu. Pa identično kao i prethodnih godina, ovo je 6. godina, verujte mi, ja sam se zaista iznenadila kada sam tražila retrospektivu od kada je u stvari ova manifestacija nastala, kada smo počeli, to je bila 2013. godina. Već znamo da loše vreme utiče na bilo kakvu prodaju, pa tako i kod nas i na neko druženje, narod je malo lenj da tu izađe, ali evo ova deca koje su sa nama zaista se lepo druže, ovde su od ranih jutarnjih časova, recimo da su došli oko 8:30. Pored dobrog druženja, za najmlađe Lazarevčane ovaj bazar bio je prilika da zarade džeparac. Ovo mi je druga godina da sam došla i ovde sam sa svojim prijateljima i mi volimo ovde da dođemo, da prodajemo, da se trampimo i zabavno je biti ovde sa drugom decom. Već 4 godine učestvujem i uvek se radujem svakom dolasku ovde, svašta prodajem. Jednostavno uvek mi je lakše da ispraznim stvari jer što više rastemo, manje nam trebaju takve stvari i onda neko manje deci će sigurno koristiti da se igraju sa našim igračkama ili čitaju naše knjige. Volimo da prodajemo, na primjer, igračke, knjige, nakit, narukvice. Nadamo se da ćemo da prodamo nešto. Ovogodišnjem bazaru Skoro PZđ pridružio se i akademski vajar Dušan Rajšić, koji je ovom prilikom sa decom pravio maske od recikliranog materijala. Igramo se malo, razvijamo maštu, kreativnost, uključujemo se na neki poseban način u ovaj svet pun otpada koji se može ipak transformisati u nešto korisno. Osim što su razmenili stripove i igračke, ovaj bazar bio je prilika da lazarevački učenici nabave udžbenike za narednu školsku godinu.